I čao svima, dobrodošli u moj novi video. Među tvojim tetovažama ja sam noćas mirno zaspat. Danas sam rešila da vam snimim jedan haul, što već možda mjesec dana skupljam stvari baš za taj video. Uopšte nisam, samo sam jedan body obukla, inače sve sam sklonila sa strane. Već mi stoji tu. Pokazat ću vam sve jedno po jedno i pokazat ću vam kako izgleda obučeno sa slikama. Dosta sam iskupovala u Zara kao i uvijek, tamo se stvarno, znači stalno oblačim. I ima nešto od H&M, mislim da na srpski se kaže, posebno na srpski, ja se nadam se kaže H&M, tako nešto. H&M. Napravit ću vam 2 deo videa jer nije mi sve stiglo. Naručila sam još jednu jaknu, inače nije mi još stigla. I da počnemo sa ovaj body iz Zare. Vidite ovako, boje onako malo, skoro isto ovoga. Znači ta boja je baš lepa i to mi se sviđa. Pravila sam već video da prezentiram taj body, ali kako god, dođe kao kupaći kostim i to mi se mnogo sviđa. Toliko mi se svidio da sam i uzela i crno, znači evo ovako. I pa evo, imam ga ovako, ali samo na bretele. Sad sam uzela sad duge rukave za zimu. To mi se presviđa jer kad stavite na primjer jedan duks i hoćete onako da ne bude majica, to je još plus. Ovaj body uopšte se ne izvlači iz pantalone, tako da sve onako lis. To je mnogo dobro. Ako hoćete da kupite body, možete u Zara jer su kvalitetni, to hoću da kažem. I koštaju, ovaj sa bretele košta 12 eura. Dobro, 12,90 eura i ovaj sa duge rukavi je 16 eura. U Zara sam kupila jedan duks, mnogo sladak, znači sviđa mi se mnogo. Ja tu stalno nosim takvi dukseve. Ovako dođe onako kratak, kao nude. I ovdje imate ovo kao, možete da ga stegnete i dođe, vidite, ovdje se stegni, tu mi se mnogo sviđa jer kad stavite pantalon onako dovde, stavite taj duks. Znači baš je, ja ću vam staviti sve reference dole da bi mogli da nađete ponovo. Taj duks je koštao 16 eura. Nije toliko skup i kvalitetno je stvarno, znači za te pare. Sada ću vam pokazati jedan korse, znači ja sam u butik išla ovako i treba sam da promijenim neke farmerke, uopšte mi nisu bile dobre. Idem tako u butik i padnem na taj korset. To je, kažem, Katarina, moja sestra, pogledaj ovo. I plus košta samo 20 eura. Sad ću vam pokažem. Znači, prelepo. Meni se mnogo dopada. I ne, a zamislite za te pare u Zara, ja sam malo šokirana. Evo ovako. Broj S i znači ovako unutra dođe kao onako svila. I onaj materijal, znate ovako, kao neka mreža. Mnogo mi se sviđa. Sad ću da vam stavim sliku kako izgleda obučeno, ali to je jedan isto 10/10. Ako hoćete, na primjer, ne znam, lupam za jedan rođendan, žurka, kako god, stavite to, pantalone crne pantalone, sad ću vam pokažem kako da. To i taj sako, znači kida, plus napravite onako frizuru i karmin, crven ili nude ili glas, kako god, prelepo. To je moj favorito. Znači, sad ću vam pokažem šta sam našla u H&M.
to je ovaj duks. Mnogo mi se sviđa. Dođe ovako. Kako je lep. Onako plavo, peps. To je prelepo. Taj duk sam našla u H&M i to ovako isto. Šetala sam se i pala sam do to, rekla sam wow. Nisam odmah kupila, čekala sam da dođem kući i rekla sam ne. Ne, lažem se, nije uopšte imalo moj broj u butik. Tako da čekala sam da dođem kući i naručila sam na internet. Platila sam ga. I on košta 20 eura, ali ja sam sa popust neki platila ga 15 eura. Tako da je baš onako top. I evo, stavit ću vam sliku kako da ga nosite, kako možete da ga nosite u stvari. Baš je oversize. Ja sam uzela XS. Sviđa jedno uopšte, kako sam vam rekla, ne nosim boje onako flash boje, ali to plavo prelepo. I pala sam ovaj kaiš, znači mnogo mi se sviđa. Prelep je. Znate onako kao plastičan. To je prelepo kad stavite, na primjer, isto sako i stavite taj kaiš. Ne baš tu, ali dole, dobro. Pokazat ću vam na sliku kako da nosite. Stavite taj kaiš ili jaknu lupim, stavite to. To je prelepo. Malo je veći broj S, tako da ne mogu da... Možete da ga nosite ovako. Ili ovdje kao struk. Ili kao kaiš, kao kad stavite na džins ovako dole. Ali to pokazat ću vam sve na sličice ili video, kako god. Po mnogo mi se sviđa, dođe kao onaj kaiš Dior, samo što nije Dior. Ali to niko ne zna. Išla sam u H&M i htjela sam da vratim taj i da uzmem broj XS. Inače nije imalo. Rekla sam nema veze, čuvam ga ipak jer je prelep i pala sam na drugi kaiš. Znači u isti stil. Mnogo mi se sviđa, pogledajte ovo. Znači, wow. Sad ću stavim ovo. Nisam uopšte obučena da stavim taj kaiš. Znači, prelep je. Prelep. Dobro, nije toliko loš, onako cool. Stavit ću vam isto dole na sajt da idete da vidite. Ja mislim da u Srbiju, ne znam da li je isti sajt kao i u Francusku. Nadam se da jeste. To bi bilo to za prvi deo video. Vidimo se drugi dan. Bizu! I evo me drugi dan, trenutno stojim jer sam htjela da odmah obučem jaknicu koju sam dobila, inače iz Zare isto. Naručila sam je preko interneta, tako da mi stigla juče. Ima mali kaišić ovako. I sad ću da vam pokažem. Wow. Mnogo mi se sviđa. Ta jakna je baš cute jer... ovako. Sada vidite, nemoj da se bojite, pokazat ću vam bolje. Baš je cute. Sve crveno. Vidite možda bolje svjetlo. Sunce. Ovako. Sad ću vam pokažem na ogledalo. Imate mali kaišić. Ja se izvinjavam, moj ogledalo malo prljav. I baš je cute, znači prelepo, mnogo mi se sviđa. Možete i da menjate kaiš ako hoćete, možete i bez kaiša, malo više oversize onako. I imam, znači, zadnju stvar da vam pokažem isto što sam naručila sa jaknicu. To je jedna košuljica, ovako izgleda. Baš je cute, boja isto brown, ja se izvinjavam, malo je izgužvana
i pokušala sam da je peglam, ali mnogo me mrzi jer sam je oprala. Ali vidite, to dođe kao body košulja. To je mnogo dobro jer kao prvo isto se ne izvlače iz pantalona i to je baš top. I ovako ovdje je malo više u struku ovako, kako da se kažem, stegnuta i boja isto prelepa. Iza izgleda ovako. I kako sam vam rekla, body C1 jeans, baš lepo. Znači ta boja je baš u trendu sada i ta košuljica, htjela sam da vam pokažem, možete slobodno da uklopite sa kajšić tu košuljicu. Sad ću da vam slikam jer mi sad mrzi da se preslačim. I to bi bilo to za današnji video. Nadam se da vam se svidjelo, meni jeste. Volim da snimam taj tip video kao haul, da vam pokažem stvari jer obožavam da se oblačem. Inače, to je to. Ja se nadam da vam se svidjelo. Možete slobodno da lajkujete, da subscribe i ljubim vas. Vidimo se sljedeći put za novi video. Ljubim vas.